Poštovani gledalci, mnogi od vas su čuli i primetili Gypsy Rhythm u našoj emisiji. Gypsy Rhythm je tamo negde nazad, da ja ću vam pokazati šta se dešava u prednjem delu ovoga lokala. Pitate se odakle ove torte. Sasvim slučajno me je startovala neka devojka pre dve nedelje na Facebooku i pita da li znaš gde se prave torte. Jedan dan pre toga sam saznao da se u Gypsy Rhythmu mogu u prednjem delu torte naručiti. Nisam znao ni kako izgledaju i da ne pričam puno, Ana mi je odala tajnu da pravi torte i obećala nam je da će baš u Gypsy Rhythmu napraviti to, da nećemo da idemo u njenu radionicu, možda neki drugi put. Ana, dobroveče i dobro nam došlo u emisiju. Dobroveče, hvala. Reci mi, torte, odakle torte? Pa, torte, jednostavno, od uvijek sam pokazivala da imam afiniteta prema tome. Volim sve što je lepo i sve što ima veze sa lepim i ukusnim i evo iz toga proizilaze ove lepe torte. A reci mi, jesi učila negde za školu tu ili je ovo sve samo tvoja mašta? To je sve samo mašta, znači ne samo moja, pogledam sliku i onda pokušam da napravim kopiju. Jel naši gledalci mogu da ti se obrate, ti radiš ove torte i za veselja i tako je? Svakako, svakako, svih oblika, svih veličina, za sve prilike, više vrsta, u zavisnosti od potrebe, čokoladne, voćne, sve vrste torti pravi. Šta je ono što tvoje mušterije najviše traže? Kaka je to torta? Pa što kažu, domaćinska torta. Aha. Sa puno čokolade, puno oraha, puno tih prirodnih sastojaka, sa što manje aditiva, sa što manje veštačkih dodataka i ja se trudim da to ispoštujem. Uglavnom, mušterije se sve vraćaju i uvek mi se jave posle probanja torte i uvek su sve same pohvale. Jel pravimo i sitne kolače i to? Jeste, jeste, po potrebi se pravi sitni kolači, posni, to je malo ređe naći ovde u Beču, ali posni, mrsni kolači, sve vrste i za sve prilike isto. Reci mi, jesi ti učila neku školu za to, kako se zove ta škola uopšte? Pa to su u suštini u Srbiji uči dole kao zanat, to je jedan vid zanata. Ili se prenosi s kolena na koleno. Ja sam sve recepte iskoristila od moje mame. Nešto promenim, dodam. Nisam učila nigde. Jednostavno, eto. Jednostavno, tort. Blago tvome mužu. Kako ti izmisliš ove? Pa vidim. Ovo je jako čudno. Pa vidim sliku i, na primer, ko želi, zada mi temu. U pitanju je, na primjer, jedna je za rođendan, druga je za krštenje. Prvi rođendan je u pitanju i ovo je Alisa u zemlji čuda, zato što se devojčica zove Alisa. I torta je jako interesantna i pošto je to jedno veliko slavlje, treba torta da bude malo spektakularnija. Koliko ljudi može pojesti ovu tortu? Mislim, za koliko persona je ovo? Pa torta je dosta jaka i jedno parče je sasvim dovoljno da se čovek zasiti. Pa otprilike obe torte su za 200-250 persona. Ja mislim da bi ja to mogu sve sam smazati za ovaj put i mnogo hvala, drugi put ćemo te... Sledeći put poklanjam tebi jednu tortu pa da vidim koliko možeš. Pazi šta si obično. Važi to govori. Sledeći put ćemo te posetiti u tvojoj radionici gde ćemo prikazati kako se stvarno torta pravi. Za ovaj put i hvala. Jedan veliki pozdrav iz Arhaba plac broj 2 kod Gypsy Rhythma. Sve ostale informacije, ako želite jednu ovakvu tortu napraviti, dobit ćete na našoj lajsnici. Pozdrav od Ane. Kako se prezivaš? Tremurović. Tremurović, čudno prezime, Ana Tremurović i vašega pište. Prijatno.